u rukama, lijevo i desno. I ja mislim da će on srušiti ove rekorde, ali ko zna, čekati još malo, možda kiša padne pa šunka oteža. U međuvremenu, sopati se to ipak, drže oni. On čak i pika ili je to neka druga sa šunka u pitanju. Imamo i manji i veći. Manji je 2,5. Mala ruke samo ispružite, samo tek malo, ne brate baš jako, ali dobro je. Dobro vam to ide. Bravo, bravo! Mislim da će iduće godine biti dvije vrste šunka, bit će plečka i šunka za dame plečkica. Nikad nije kasno zapravo za dobre ideje. Marija drži već polako, to nije mu teško, ali tako? Tako je, da se znači. Dobre, niče ti teže. Čekaj samo još malo. Sad za gospodina Marija Sokača. A Bajo kaže da se rada da će podijeliti šunkicu s nama. Kao što neće, normalno, ne bi nije. Ne, ne, ne. Ipak je on stajao tu 10 minuta i držao šunku. Hvala. A on će biti njena cijena 100 kuna po kilogramu. E, ako neće da kupi, kuću je ja. E, pa vi onda jedi štecu. 20 grama, 8,2. Kako je? Prava našla je. Sigurno? Da. Koliko imaš godina? 12. Matija si rekao da se zoveš. Matija, da. A prezime? Povoljnjak. Povoljnjak Matija. Odakle ste Matija? Jagodnjak. Super.